Zdravo, dragi moji. Kada su u pitanju kremasti kolači, uvek mi je na prvom mestu tradicionalni klasik krempita. Pravi se veoma lako i od jednostavnih sastojaka. Po ovom receptu pravila je moja baba, pravi je mama, a pravim je i ja. Ova krempita je savršena, tako da uvek pravim dve krempite, jedna nam nije dovoljna. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Sada ću uzeti jednu kocku lisnatog testa. Ja koristim jednu kocku za jednu krempitu. Ovde sam označila na papiru koliko bi otprilike trebala da rastanjim testo. To radim strpljivo, po potrebi malo posipam brašno da mi se ne lepi za oklagiju. Rernu sam već uključila da mi se greje na 180 do 200 stepeni. Kada sam testo rastanjila, premazaću ga vodom, viljuškom ću izbockati da se prilikom pečenja testo ne naduva previše. Testo ću da stavim u zagrejanu rernu i pečiću dok ovako ne porumeni. Nemojte da prepečete. Ja ću ovo testo da presečem ovako uzdužno na pola i dobit ću dva komada taman za jednu krempitu. Evo ovako, pošto ja volim kada je testo izuzetno tanko. Zatim ću praviti fil, dodajem žumanca, dodajem vanil šećer, dodajem šećer. To ću izmutiti. Pomalo ću dodavati mlijeka da ne bude previše gusto i teško za mućenje, jer ću dodati i brašno, oštro brašno isključivo. To ću mutiti uz dodatak mlijeka, ostatak mlijeka stavit ću u ovu šerpu da se dobro zagreje do vrenja. Kada primetim da će početi da vri, ja ću ovu smesu od žumanaca da sipam i na umerenoj temperaturi ću kuvati. Kada budem primetila da fil počinje da se zgušnjava, ja ću dodati želatin koji sam pripremila po uputstvu i zatim sam ga malo istopila da bude ovako u tečnom stanju. Dodala sam u ovaj krem koji nastavljam da kuvam na umerenoj temperaturi. Evo vidjet ćete kako ovdje lagano vrijucka. Kuvala sam ga od 12 do 15 minuta i to je sasvim dovoljno. Ostavit ću sa strane da se prohladi. Za to vrijeme ovdje sam pripremila belanca koja ću izmutiti uz postepeno dodavanje kristal šećera. Kada sam dobro umutila belanca, sada ću u prohlađen fil postepeno dodavati i varjačom ću lagano mutiti da bih sjedinila ova belanca sa kremom. Evo pogledajte kako je krem dobio bogat volumen. Sva belanca sam izmešala i postao je jako pufnast, kremast i vazdušast.
ja sam ovu tepsiju obložila sa prijanjajućom folijom zato što želim da kasnije ovu krempitu kada se stegne okrenem na tacnu, pošto je mom tati rođendan, hoću da mu odnesem ovu krempitu. Zatim, kada sam stavila ovaj list dole na dno posude, sipaću sam ovaj krem i poravnaću. Ovako, staviću drugi list kore preko krema i krempita je gotova. Staviću je u frižider na hlađenje i da se stegne. Tako da ću sada praviti, naravno, kao što sam rekla, još jednu krempitu. Obavezno pravim krempitu dan pre služenja da se dobro stegne. Evo, ovo je druga krempita, ovo je za sada ostalo. To sam ostavila da bih pokazala kako ona izgleda kada se seče i da vidite kako izgleda parče. Fantastično. Evo, vidite kako se divno seku kocke oštrim nožem. To radim. Obavezno posle svakog ovako reza izbrišite nož da bude čist. Ja nikada ne sečem kocke testa ranije, uvek ovako sečem pre služenja, zato što je testo veoma tanko i lako se seče. Evo, pogledajte kako izgleda božanstveno. Predivno miriše na vanilu. Morate probati. Pre služenja obavezno svaki komad krempite pospem šećerom u prahu. Sigurna sam da će vam se dopasti. Ako vam se recept dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!